Treće pitanje se odnosi na moje studente, ja sam redovni profesor medicinskog fakulteta, takozvana studentska majka, zovu me carica i studenti me jako vole jer im pomažem uvek kad mogu. Naravno, ne da ne znaju pa da ubijaju ljude, ali pomažem da ne budem neko ko će da bude prepreka njihovom daljem napretku. I u ovom slučaju ti studenti koji traže produženje studija, ja sam na njihovoj strani, zdušno ih podržavam da se te studije produže još godinu dana kako su tražili, jer nikad nije kasno završiti fakultet i nikad nije kasno sutra, možda će čak oni biti bolji doktori u ovoj zemlji nego oni koji su završili sa desetkom na vreme. A da, to iz iskustva govorim, jer to su bile ili profesorska deca ili je tu bila korupcija. Mi već znamo šta se dešava u ovoj zemlji godinama, nije to od juče. Znači, apsolutno im izaći u susret i omogućiti i dati šansu da postanu ono što treba da postanu. Ono što je takođe bitno, nama su otišle stotine hiljada najbolje dece koje su završili na vreme, mi njih više nemamo, njihova deca će govoriti nemački, oni više neće biti Srbi, radiće i lečiće, recimo, Nemce ili Norvežane, a neće lečiti Srbe, i nama je jako važno da ovu populaciju mladih koja treba da završi fakultete i ima svoje profesije, zadržimo ovde u Srbiji. Znači, takav jedan zakon treba apsolutno podržati i apelujem na sve poslanike u Skupštini da glasaju za to. To bi bilo glavno što sam ja danas u vezi ovih zakona i kao prvo skupštinsko pitanje, pitanja Kosova i Južne Srbije, kako da se vode dalje pregovori, kako da se od Gazivoda ne traži 20% nego 50%, kako da se od Trepče traži 50% i koji uslovi da budu za te naše Srbe. Ako treba, neka i njihove trupe budu tamo da održavaju red i mir, pa će onda biti stabilnost u regionu, a sačuvat ćemo svi na neki način nešto svoje i živet ćemo u miru. U suprotnom, ako idemo na to da sve Srbe isteramo sa svojih ognjiška, mi priznajemo genocid. Svuda onda mi kao Srbi smo poraženi, slabi, priznali smo genocid i složili se s tim, a međunarodna zajednica, koliko znam, ne odobrava genocid. Hvala vam lepo, ja ne bi dužila.